Cilj informativne sesije je da se zainteresovani preduzetnici i preduzetnice upoznaju sa programom podrške i neophodnim koracima od prijavljivanja preko učešća na javnom pozivu i kriterijuma za izbor projekata do dobijanja bespovratnih sredstava za unapređenje poslovanja, istakla je Olivera Kostić, menadžerka sektora za male i srednje preduzeća EUPRO u okviru programa koji finansira Evropska unija. Danas nam je veliko zadovoljstvo ovde i zahvalni smo na gostoprimstvu Rarisu, što ćemo predstaviti javni poziv za preduzetnike mikro i mala preduzeća koji finansira Evropska unija u okviru EUPRO programa. Ovo je inače osma od ukupno 10 infosesija koje implementiramo. Program se sprovodi na velikoj teritoriji, zapadna Srbija i Šumadija, južna i istočna Srbija, i ovaj poziv ima za cilj da podrži mlada preduzeća. Znači preduzeća koje su registrovane između 2013. i 2017. godine i primarno preduzeća koje se bave proizvodnjom. Cilj poziva jeste da se unapredi poslovanje, da se poveća konkurentnost tih preduzeća time što se unapređuju proizvodi, proizvode novi proizvodi itd. Sredstva su namenjena primarno za nabavku opreme i za uvođenje nekih komplementarnih usluga i odvojena su značajna sredstva, dakle 4,5 miliona za ceo poziv, vrednost pojedinačnih grantova biće do 20.000 evra za preduzeća registrovano 2016. i 2017. ili čak do 50.000 evra za preduzeća registrovano između 2013. i 2015. godine. Najvažnije je da preduzeće ima kao rezultat svog poslovanja proizvod. Tako da mi primarno ciljamo proizvodna preduzeća, međutim pozivom nismo ograničili neke usluge. Najznačajnije među njima je i ovaj IT sektor koji zaista ima proizvod kao konačan rezultat, iako je registrovano za pružanje usluga. Ono što je važno jeste da je ovo proces koji je dvostepen. Prvi korak u celom procesu jeste predaja koncepta predloga projekta i to je ono čemu ćemo primarno danas razgovarati, o kriterijumima, načinom ocene i tako dalje, i rok za predaju tog koncepta predloga projekta je 6. jula. Druga faza jeste da oni koji budu pozitivno ocenjeni u toj prvoj fazi biće pozvani da učestvuju u drugoj fazi koja predviđa pripremu celog kompletnog aplikacionog formulara koji je u formi biznis plana, znači sa malo nešto više detalja, i obzirom da je to proces koji traje, očekujemo da će prvi projekt početi sa realizacijom novembra meseca, to jest krajem godine. Zainteresovanost je velika. Mi smo do sada imali preko 300 učesnika na ovih prethodnih 7 infosesija, vidimo danas i punu salu ovde u Zaječaru. Očigledno da je poziv relevantan. Ono što dobijemo kao povratne informacije od preduzetnika i preduzeća jeste da im upravo su im potrebna sredstva za nabavku opreme, i to upravo u ovoj fazi, to su ta mlada preduzeća koji su u drugom investicionom ciklusu, koje dalje nemaju pristup nekim povoljnim, da kažemo, komercijalnim kreditima, ali imaju potrebu da dalje ulažu u svoje proizvode i u svoju proizvodnju. Predavači su bili predstavnici EUPRO programa, a prisutni su bili preduzetnici preduzeća iz Zaječarskog i Borskog okruga, predstavnici lokalnih samouprava i Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj koji su zaduženi za poziv, promociju i podršku preduzetnika i preduzeća oko popune aplikacija. Informativna sesija u Zaječaru se održava uz podršku Regionalne agencije za razvoj Istočne Srbije, a sesije će biti održane i u Nišu i Leskovcu.